to the defence. Zadrugari, dobroveče. Imamo dobroveče, duše, kako ste? Evo, nikad bolje, kako si ti, Mićo? Nikada bolje, svi smo raspoloženi, svi ti... Stvarno? Svi smo se najeli, naspavali, svi zdravi, sve to. Evo, kaže publika, to ne valja, kako ste svi dobro. Ali mi je drago što ste naspavani, što ste odmorni. Ja stvarno, mi volimo kada ste dobro raspoloženi, pa vidjet ćemo i koliko će vas to dobro raspoloženje i držati. Večeras sa mnom ovdje u studiju Milena Videnović, Srpski telegraf i portal Republika RS i Darko Tanasijević, portal Pink RS. Mislim da je vreme da krenemo zajedno u još jednu noć. Darko, izvoli. Hvala. Dobroveče za drugari. I tebi, Darko, dobroveče. Drago mi je što vas vidim i nadam se da ste spremni za moje Milenina pitanja. Naoštrili smo se, dali ste nam povoda, znate i sami. Pa hajde da ne dužim mnogo, već da odmah počnemo sa pitanjima. Voleo bih da vidim Dalilu i Cara. Dobroveče, Darko. Dobroveče. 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 Boga mi, lepo izgledate. Moram odmah da pitam, da li ste se dogovarali oko večerašnjeg stajlinga da to bude usklađeno ili ne? Ne. Hvala ti, nismo se dogovarali. Ne. Pa to znači onda da razmišljate možda na isti način? Mislim da ne. Nešto ste mi čudni večeras, nešto ste uštogljeni, stegnuti... Pa ja i nisam. Ja sam, da ti pravo kažem, i opušten. Onako, miran. Lagan, što bi rekao Ša. Lagan, da. Da. A ti, Dalila? Ja sam na plaži trenutno, sunčam se. Na plaži? Nadam se da si namazala onu kremu sa zaštitnim faktorom. Jesam, namazala sam se cijela. E, super. Ajde sad malo da pričam o vašem odnosu. Počet ću od kraja, ajde tako da kažem. Da li je ona... večera današnja urodila plodom u smislu nekog zbližavanja i tako dalje. Kako je bila Filipova pizza? Pa, što se tiče pice, bila je odlična. Evo, smeju se ovde u publici, vjerojatno imaju neke aluzije raznorazne. Ne znam, probudio me da jedem, otišla sam da jedem, najela sam se lijepo i to je to. Hvala mu na tome. Filipe, otkud to da pozoveš sad Dalilu? Da li imaš neku skrivenu nameru? Šta se krije za toga? Iskreno, nemam skrivenu nameru. Imali smo već par dana komunikaciju tu neku oko tih nekih stvari, malo čak i negativnu možda. Nemam, eto, imao sam potrebu. Čak su mi falili neki sastojci koji su kod nje, naši zajednički. Trebali su mi, zajedno sam ih pozvao da jede. Vidio sam da spava cijeli dan. I eto, ponudio sam ju da jede i ne znam, mislim da osjeća sam i nekako da ju se zahvalim za jučer, mi je napravila tu uslugu što mi je spasila te naočale. I eto, imao sam potrebu da ju pozovem, da ju ponudim. Mislim da možemo, kako da ti kažem, ne znam, glupo mi je nekako se izraziti. Mislim da bi mogli imati taj neki korektan odnos. Jer kod nas... funkcionira samo jedna stvar, to je ta neka strast, intima, drugo ništa. Pa mislim da bi mogli malo razviti taj odnos nekako da se jedno drugome možemo obratiti u bilo kojem momentu, da ne moramo preko drugih ljudi ili negativno. Mislim, ja sam bar otvoren za to da mi se uvijek obri, da možemo i porazgovarati i bilo šta. Ne sad nešto... Nešto specijalno o nama, zato što pričali smo mjeseci nešto dana, pa nismo doveli jedno drugo nigdje. Ja sam čak i njoj rekao jutros isto da ću razgovarati sa njom poslije nego što je završila emisija, nominacije i to. Pa negdje možda i neke stvari koje nikad nisam pričao s njom i koje su potisnute u meni bile da joj kažem. Ali eto, nije došlo do tog razgovora. Bio sam i umoran. Ali bi volao da do toga dođe i šta bi imao da je kažeš? Da, doće svakako do našeg razgovora. Tu smo, di smo i svakako ćemo morati razgovarati, imati neki kontakt i neku komunikaciju. Sad, po meni,
sve je bolje nego da se svađamo, da, ne znam, u žargonu nekom ratujemo ili jedno drugome se obraćamo na onakve načine ko zadnjih par dana preko stola, onako u polu svađi ili svađi. To je ono što ja mislim da je dobro. Sad ne znam, ne kaže ona kako misli da je najbolje za nju. Dalila? Pa ništa, Darko, ja sam danas bila kod drveta, ispričala sam onako, što se kaže, u detalje i kako se osjećam i što se sve dešava u meni. Da, složila bi se sa njim apsolutno sve ovo što kaže i ja sam na neki način tako pričala kod drveta. Mislim da naša veza i ovo ponašanje koje se dešavalo u poslednjih dana, ajde da kažem, ili poslednjih pola mjeseca, ne vodi apsolutno ničemu. Ja se ne osjećam dobro posle toga, on se također ne osjeća dobro nakon što napravi te neke stvari. Onda kad dođu neke emisije gdje trebamo da pričamo o tome, dođe do još većeg, da kažem, verbalnog konflikta. I nije to dobro. Nije dobro, tako da mislim da treba i onda radi na sebi, ja na sebi i jednostavno... Da, ovo je ludilo mozga ovdje. Meni on, ja sam rekla, kod drveta jako fali i nedostaje i da me zagrli i da ga zagrlim i da ga poljubim. To se vidi zato što, izvini što te prekidam, zato što vas dvoje zvanično niste zajedno. Naprimjer, ti si Milana pitala 100 puta za Filip. Pa jesam, pitala sam i Milana, pitala sam tu i za drugare neke koji su njemu bliski kad je došao. Jednostavno, željela sam i sinoć da mu priđem na neki način da pokušam da ga smirim u tim nekim momentima kada se vratio, ali ne dajem sebi to za pravo zato što mislim da nisam adekvatna osoba koja može da utiče na njega. Ne može dosta njih ovdje, ali eto nekako jedino Marko Đedović može da dopre na neki način jer mislim da njega posluša u nekim situacijama, ali onako kad već sam sebe smiri, kad je u ludilu nesluša ni Marka. Tako da, da, bilo mi je žao zbog svega sinoć što se izdešavalo, ali bila sam u takvom nekoj šahmat poziciji da nisam znala kako da se ponašam uopšte. Da li da ustanem tu, da nešto uradim, da li da iskomentarišem. Onda sam sjela ovamo na ugaonu i rekla sam sama sebi bolje da prećutim apsolutno sve i da držim jezik za zubima. Tako da nisam ništa komentarisala. I onako čekala sam da se vrati. Milan mi je par navrata rekao da će se vratiti uskoro. Ja sam rekla nema šanse zato što znam kad on ode da to traje satima, da neće da se vrati. Milan je rekao, vjerujem i vratit će se ubrzo, samo jako je poludio i nervozan je zbog svega, tako da ubrzo će biti tu. Tako da sam bila mirna sa te strane, znala sam da će se vratiti, ali sve ostalo kad je došao, stvarno bila sam tu iza njega, iza leđa mu, ali gledala sam i u Marka i nisam znala jednostavno kako da se postavim. Što se tiče tih naočara, čak sam Zoli prokomentarisala da u trenutku kad se to dešavalo, on je držao te naočare u ruci i onako mi instinkt sam govorio, uzmi ih, uzmi, znaš, ali nisam rekao, a šta ako sad ja uzmem te naočare? A znamo si koliko su njemu naočare bitne. Znam koliko su mu bitne i ti znaš da sam se ja i sama zalagala da dobije neke nove kad smo bili u onoj prvoj vezi. Tako da znam sve i onako kažem ti, htjela sam da ih uzmem, rekao, a šta sad ako uzmem, ako on kaže, šta ti diraš moje naočare ili nešto, bolje rekao da ni to ne uradim i samo što sam završila sa tim svojim razmišljanjem, eto desilo se šta se desilo, posle toga sam ih opet uzela, uspjela na neki način da ih malo popravim, napravim i to je to. Danas iskreno iznenadio me kad me pozvao da jedem, nisam to očekivala, mislila sam samo da mu treba nešto. Tako da, i to sam Marku ispričala isto u pušioni. Nekako kad sam sjela da jedem s njim, kao da po prvi put, znaš, sjedneš sa nekim koga ne poznaješ. I bilo mi je neprijatno i nezgodno i on meni kaže prijatno, ja njemu kao hvala također. Znaš, baš glupa situacija, neprijatno mi je bilo skroz. Okretala sam se prema Osmakčiću, prema Mikiju kao s njima da pričam, da ne bih morala da gledam u njega jer mi je bilo neprijatno, ne znam iz kojeg razloga. Ali eto, valjda kad smo u toj fazi prekida, raskida, onda i kad ne pričaš eto koliko već 3-4 dana ne razgovaramo, onda bude ta glupa malo situacija. Ali okej, ja se slažem sa njim da trebamo imati neki taj korektan odnos, ali sve ostalo ne vidim da bi nas dovelo do nekog boljeg rezultata. Tako da ja sam za i bit ću tu za njega i da popričamo ako treba i sve, samo jednostavno... Kako da ti kažem, ova tri dana neke stvari koje sam čula i koje su se meni razvile u glavi nisu baš najbolje za moj mozak.
Ali onako, sama sebe opet kažem, pusti to sve niz vodu i šta ljudi pričaju i šta govore. I realno, kad sagledam ko mi sve to kaže, onda nije mi ni važno, znaš. Poštujem, ja sam uvijek rekla, imam tu par ljudi čija mišljenja, poštujem ovo ostalo sve. Te peckalice i to bacanje tih, da kažem, nekih rovaca, to meni apsolutno ništa ne znači. Možda u tom momentu, ali posle kad razmislim, ko kaže, nije ni bitno. Tako da i Drvo me pitalo par nekih stvari. Danas gdje sam ja se malo i zaprepastila, ali opet, ajde, kad vratim na tu neku... O tome sam htjela i da pričamo, o tom razgovoru sa Drvetom. I prvo moram da zaključim nešto.